Filip Car je napustio reality krajem februara jer je imao zakazano suđenje. Kako je i sam pričao sa ostalim zadrugarima, Filip je na ročište išao po tužbi bivšeg zadrugara Ademira Peleša, sa kojim se sukobio na početku 5. sezone zadruge. Sada se oglasio i Ademir, te je otkrio da suđenje po njegovoj tužbi još nije počelo, te da je Filip napustio zadrugu da bi išao na sud, jer ga je, kako kaže, država tužila. Ništa od povratka, niti ja želim, niti me iko iz produkcije kontaktirao otkako se desilo ono sa Filipom. Suđenje je krenulo, ali mislim da je to što ga država tereti, a naše još nije krenulo, jer sam ih i ja tužio. Koliko sam upoznat to što ga država tereti, preti mu kazna zatvora od 6 mjeseci do 2 godine, pa ćemo vidjeti šta će biti, rekao je Peleš. Ja sam super, davno se oporavio, krenuo drugim putem i okrenuo se drugim stvarima u životu. Reality me više uopšte ne zanima, niti pratim šta se tamo dešava, zaključio je Ademir.